dragi naš prijatelj Sima se setio toga. Je bio prisutan. Bio je prisutan. Gde smo došli u martu mesecu da renoviramo ovaj naš splav. I objekte. Ne, samo naš splav. A ja? Ne, da renoviramo splav. A bio si ti prisutan tu kao pomoćnik. A ti tvoj čamac. Dogodilo se neki sukob između nas, kao što na Srbe liči to. Da. Kudro, ti da ćutiš. Kudro. Da ćutiš. Dogodili se neki sukobi i došlo je do toga, pošto sam ja bio kapetan tada ovoga grandioznog objekta ovde, napali su me da podnesem ostavku. Zbog toga što sam propustio, zaključio sam jagnje u kafani, a zaboravio ključ da im ostavim, nego sam Kakva slučajnost je? Greška je bila do mene, ali normalna stvar. Ja kao i Josip Broz Tito, kao svi ostali totalitarni režimi. Ne režimi, nego vladari, nisam hteo da dam ostavku, oni su se skupili, tražili su od mene, kao petooktobarci, da zapale, tad nije bilo na jezeru, bila je samo ona kafana, hoće da zapale, a gledaju jagnje kroz prozor, hladne, ne mogu da ga jedu. I hoće da zapale i kafanu i sve, zbog jagnjeta. Ja kažem, nemojte ljudi, pogrešio sam, jeste. Kao Slobodan Milošević, ja sam pogrešio, dozvolio sam da sebi stavim ključ od tog jagnjeta i od tog magacina u kome se jagnje nalazilo u svoj džep, zaboravio, došao ovdje kod prijatelja naših dragih koji su bili uspod. Neću da ih nabrajam, ali smo pevali i tako dalje. I u tom momentu, posle toga, dogodilo se da oni gladni pošalju hitnu pomoć i policiju, da zavijaju ovim putem ovde i da me traže. Naši su me, sad ja neću da kažem kod jednog našeg dragog prijatelja, neću da imentujem, gde smo pevali, hvala Bogu gde se harmonika nalazi. Neću. I onda sam ja rekao, evo vam ključ, otvorite to jagnje, pojedite ga, Bog te mazao za rijest. I vratio sam se, oni su bili svi jerezni, rekli, ti kao kapetan, nek te je sramota, grduli su me, pljuvali su me, sve što su mogli, rekli su mi, ja sam to sve podneo, stoički rekao, ja podnosim ostavku. Na masnom papiru od onog jagnjeta koje je bilo upakovano u tom papiru, napisao ostavku, ja, taj i taj, podnosim ostavku na mesto kapitana ovog splava. Ovdje, koga ću ja sada poljubim ovdje. Ovako. I dodaj da si plako. Mora da dodaj. Beli, snimi ovog mog sina. Da znaš da je tebi sa oca je ostalo u Lovcinu. Ne tebi, nego svima koji ste naslednici nas. I ja kažem njima, ljudi, ali nisam kriv nimalo, zaneo se jezero lepo, fino, ostao mi ključ od jagnjeta, od magacina u kome je jagnje bio, nisam ja kriv. Oni kažu daj ostavku, a ostavite ostavku, ja napišem ostavku, tap, masam papir, napišem tamo vamo, potvrdim svima njima, oni potpišu, a ja onu ostavku kao Josipa Broza Tita, kurir na Sutjesci, pap, zgužam, op, pojedem, progutam, i ja sam još 2 godine bio kapetan. Još 2, Nele, je li tako bilo? Je li tako bilo, ne? I evo ga ovaj splav, zahvaljujući tome još dan danas živi. I 7. jula 2010. godine daće Gospod Bog, mi ponovo krećemo za Višegrad kod naših dragih prijatelja Petka Ristića, Cvetkovića Riste. Odosmo gore opet u Stari Brod da se družimo i da se veselimo. Posjetit ćemo normalna stvar. Kako ti je bilo